mi smo došli da igramo bunker, ali u nedostatku dva standardna štopera i dva bonusa koje mi inače počinju utakmicu bez četiri standardna igrača, počeli smo ovu utakmicu i na neki način hteli smo pripremimo da pustimo inicijativu ipak, ali niti je moj stav, niti moj viđenje trenerskog posla da se zatvorim i da igram zatvoreno, ali jednostavno Pirot je imao više lopte u nogama i moji mlađi igrači možda nisu ni osetili trenutak kad i kako da se postave i u nekim trenucima su se možda i više povlačili, ali na početku smo dali na vreme gol, brzo smo ga i primili i tu je bila neka borba, naša ideja da po oduzimanju lopte da imamo Anđelkovića koji je bio jako raspoložen danas i postigao gol, da pokušamo iz nekih polu kontri da ugrozimo protivničku ekipu. Ne znam šta bi više rekao o samoj utakmici, žao mi što nema publike da gleda ovu utakmicu. Ekipa Pirota je dobro selektirana, trener Čelar to jako dobro vodi već duže vreme i puno sreće želim ekipi Pirot u nastavku sezone i nadam se i još boljim igramo moje ekipe. Pa mislim da ovde pola ligi očekuje samo da ostane u ligi, jer 8 ekipa ispada. Neke očekivanje su da vidimo uz dovođenje još jednog igrača koji nam je neophodan, da ostvarimo opstanak ove sezone u Prvoj ligi Srbije. Imam Andrijanića i Pantovića, dva podjednaka golmana, ali nekad bonusi uslove ko treba da počne utakmicu, obojca zaslužuju da brane. I nadam se, imam igrače još i na klupi koji mogu da naprave razliku u ovoj ligi. Kažem, teže nam je raspored u sad ovih prvih četiri kola. Dolazi nam sada Kabel, idemo Kragujevcu, pa dolazi Žarkovo. I ovo je neki pozitivan rezultat, jer mi ne znamo šta nas čeka u ovoj ligi. Došli smo tako da smo onako novi u ovoj ligi. Nadam se, kažem, uz jedan pozitivnu atmosferu koja vlada u mojoj slučionici, da ćemo ostvariti uspeh i ostanak u ligi.